zdravu pitu sa mlevenim mesom. Zdrava, naravno da je zdrava jer koristimo speltino brašno. Iz kog razloga? Lakše se vari, zdravije je, ne zadržava se toliko u nama, manje glutena ima, samim tim je i zdravije. Dakle, 250 grama speltinog brašna, 100 grama mekog kozijeg sira. Pričam prvi put u merama, jer kada nešto mesimo, moramo da se držimo mera. Jedno žumance, belance ostavljamo za kasnije i njega ćemo iskoristiti. Oko 60 ml vode, tople. Valjat ćemo sve to lepo da umutimo. Pola praška za pecivo. Jedna ravna kafena kašičica. So. Prstok od soli je sasvim dovoljno. I sad da napravimo pesto. Ovde je glavni trik u testu. Ako niste baš ljubitelj mesa ili nemate meso kući, a imate povrće, vrlo lako to meso možete zameniti bilo kojim povrćem. Kada umesite testo, odvojit ćete ga na dva dela, dve jufkice. Jedna, druga. Dakle, ostavit ćemo testo nekih 20 minuta da se odmori. Da pripremimo i naš pil od mesa. Crni luk. Ne spremamo meso kao za burek. Prvo smo upržili meso, pa tek onda luk. E, ovde ne želimo da osetimo luk, želimo samo da osetimo njegovu aromu. Luk ćemo da upržimo, nećemo da ga dinstamo. Kad dinstamo, nalivamo sa vodom, supom ili bilo kojom drugom tečnošću. I dodajemo meso. Neću nalivati više vode. Taman ovo malo što sam dodao dok ispari i naše meso će da bude gotovo. Od začina, so i biber. Pita sa mlevenim mesom, bez bibera, nije to to. Naš pil je gotov. Gasimo i ostavit ćemo ga malo da se ohladi, jer ćemo kasnije da ubacimo i belance. Brašno na dasku, da nam se ne lepi. Ah, kako je lepo. Kao da ima kvasca u sebi. Da bi testo bilo izdašnije, ukusnije, mora da bude i vazdušasto. Premazat ćemo našu tepsiju puterom. Donja kora mora ovako da viri, vidjet ćete zašto. Odstranit ćemo višak testa. Nikako oštrom stranom, samo sa tupom. Meso se prohladilo i sad ćemo dodati belance unutra. Sad i druga jufka. E sad, zašto smo ostavili testo po rubovima? Da bi ga sada preklopili, da nam svi sokovi ostanu unutra. I za kraj, ono što je takođe jako bitno,
izbušit ćemo naš start na nekoliko mesta. Ovom metodom višak tečnosti, odnosno pare, izaći će napolje. Da bi nam kora bila sočnija, zalit ćemo vodom. Vrernu, 15-20 minuta na 220 stepeni. Vidimo se za 15 minuta. Moram da vam priznam da ovo speltino brašno ima miris proje. Naš mesni tart, kako ga je nazvala jedna vesela domaćica, je gotov. Preporučujem uz to kiselu pavlaku i uživanje može da počne. A vi, dragi gledalci, pogledajte recept u nastavku i uživajte. Vidimo se!